Predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja i Lokalnog saveta posjetili su osnovnu školu Milivoj Borović Mačkat, gde su učenicima prvog razreda na zabavan način ukazali na pravilno ponašanje u saobraćaju. Ajdemo svi kolektivno, kad dođemo na ivicu, gledamo. Levo, desno, pa opet levo. Ja sam naučila kako treba lepo da se prelazi ulica. Pogledaš levo, pa desno, pa opet levo i malo oslušaš i ako se uveriš da nema nikoga na putu, onda smiješ da prijeđeš. Naučila sam kako se prelazi ulica i kojom stranom se treba ići. Ne vučeš se po ulici, nego samo normalnom brzinom kreneš tamo preko ulice. Agencija za bezbednost saobraćaja nastavlja aktivnosti usmerene kao na unapređivanje bezbednosti dece u saobraćaju. Jedna od aktivnosti koje danas ovde razvoj jeste, testirali smo aplikaciju koju je agencija priprema za pažljivkovu smotru. Pažljivkova smotra je projekat koji je realizovan kao pilot projekat 2017. godine i opština Čajetina je bila jedna od lokalnih samouprava koja je bila uključena u tom projektu. Ove godine smo pokrenuli aplikaciju, želimo sve automatizujemo, želimo da pored toga što radimo s decom kroz pažljivkovu smotru i neka određena znanja i menjamo, želimo da vidimo tačno šta deca ne znaju. U pažljivkovoj smotri prethodne godine učestvovale su tri uzrasne grupe, predškolci, učenici prvog i drugog razreda. U planu je da se njihovo znanje što više unapredi, a kasnije da se u takmičenje uključe i učenici ostalih razreda. Cilj jeste da dete od predškolskog do osmog razreda pratimo. Pratimo njegovo znanje iz godine u godinu kako se menja i gledamo šta to dete tačno ne zna i na koji način možemo da to dete pomognemo da to što ne zna savlada što bolje i da bude što bezbednije u saobraćaju. Cilj nam je da od naredne godine bukvalno na nivou svih lokalnih samouprava u Republici Srbije sprovedemo jedno takmičenje pažljivkovu smotru koje ima četiri faze, na nivou škole, na nivou lokalne samouprave, onda imamo regionalno, na nivou školskih uprava i republičko koje će biti organizovano u nekoj lokalnoj samoupravi gde će sva deca iz Srbije doći i nadmetati se u znanju o saobraćaju. Nakon što su pokazali zavidno znanje o pravilima u saobraćaju, mališani su dobili prigodne poklone koji na sebi imaju fluorescentne reflektujuće materijale kako bi deca bila što uočljivija kako u dnevnim, tako i u noćnim uslovima.